Vlad je juče uništio Golcu, osramotio je. Mali Kjer, koliko on ima kilo? Mali Kjer ima 10 kila, brat. 10 kila Kjer je pobedio Golcu i pojao prvi 8 ćevapa. Da li mali Kjer od 13 kila možda pobedi čoveka od 130 kila? Ti misliš da ćemo pobediti? Mislim da hoće. Misliš da hoće. Pa, dođi lijepi. E sad hlad nije imao puno vremena da odmori stomak, tako da ne znamo šta će se desiti. Pa, pošto je pobednik, on može prvi da krene. 3, 4, ajde rackamo, rackamo, brzo, brzo. Ono se boji da li. Možda sam se ne ide. Rackamo? E, dala ću mi joj, ajde, krećemo, sad, sad. Ajde rackamo, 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 rackamo. Drži ga. Hvala, ne pijem vode, hvala, ne pijem vode. Gdje je naša? Hvala, možeš mi to. Ostali smo tačno na 4-4. Poluvreme, došli smo 4 ćevapa. Hladi te da napravi pauzu. Bravo, knjaž. Dari, on uze. Ej. Ajo. Ne, ja sam krivo, ispomi. Zvate, ja ne. Koja grita, skrita si moja. Pobjedio te. A poluvreme zbunilo. Ja mislim najde sam da mogu biti bolje ako lupam imam 15 ćevapa. A ti si mu dao, ti si dao sve od sebe. A poluvreme me skoro zbunilo, brate. Ja, znači, napravio sam pauzu i ono, izgubio sam momentum i... Aj, nek bude da je pobedio. Bravo. Nije fair, zato što... Jedna od glavnih mojih osobina je to što sam debel i mogu puno da jedem. I neko ko je mršav, legit, 10 puta lakše od mene. Znači, ne 10 puta kao preuveličam, 10 puta je lakše od mene. Pobedio si me, hla. Ja mislim da će njemu nešto biti muka. Jesi skontala, Goco, da nama ništa ne jede od ruke kako smo počeli ovaj serijal najbolje leto? Skontala sam. Već nemožemo hlada da pobedimo, brad. Vugrat, ja jedem već 27 godina. On lik jedva živ godin dana i odvali me. Šta fali sad ovoj slici? Fali ovako. Moramo da budemo konzervativni umetnici. Ha? Konzervativan znači onako da je edgy. Znači onako, onako Lady Gaga umetnik, razumeš, kao ono. Si sigurno to? Aj googlaj. Pa, nije konzervativan, nego je ekscentričan. I ti ekscentrični umetnici, znači oni uzmu ovako sliku i ovako ću, milion dolara. Kako dobar prijelaz. Znači, 2 marke, 2500 dinara. O, znači su. Protarali me ćevapi, ide mi su WC, znači stomak moti. Ja tebi nisam nešto rekla. Ja sam juče kupila 2 pakovanja ćevapa. Jedno sam ispekla. Drugo mi je ostalo u sobi cijelu noć. Nije bilo u frižderu. Nije bilo u frižderu. Mi jedemo kao brzo. Vraćamo se nazad, ne mogu. Stvarno, ti ćemo kući. Fak, znaš, boli stomak, vratim krče, kakva si ti budala, vrat. Otrovala si mi ćevapila. Smiri se polako. Šta ima se smirim, brate, usrću se. Mogu ti da ćevapa? Jes, 100%. Da se znojimo vrućinu ili ćevapa. Jao, ova crvena svetla me hvataju, brad. Živio sam. Hvala, ti si okej? Moram da svih ljudi imaš jače, imaš jače stomak od mene. Šta? Kaže? U vreme nije bilo fair, ja očekujem revanž. Pišit ćemo mi ovome još. Sad ćemo da razradimo markere. Ja imam čast, pa vi da probam. Možeš ti prvi. Ale, satisfying, brad. Ajde vežbamo neki karakter i onda krijet ćemo sliku. Ja želim i počinu. Ja isto, brad. Ajde, viš moje. Da išem moja da reagoš. Nice. My boy feeling cute. We doing this? We doing.
Boys are chilling. Ćemo se šetamo. Ne, nećemo. E, staj tu. Zid je čudan tako bela, bre. Bukom staj za drugačije. Lijepo je, a? Jako lijepo, brate. Meni se sviđa ova zgrada, ali mi se ne sviđa što nisu isti prozori. Oluč. A kako mi živo ise? Ne, Dario! Šta je bilo? Ribe, gdje ti mešaš za... Prvo sam rekla Dario. Dario! Sad pridruži da smeta. Hlad? Smaračno, mora bude pristan sve. Što smaraš? Ajde, zamrz. Ajde. Idi odavde. Jesi normal? Molim? Izdravo, gospodin. Gađa mi. Ej, što je to? To je kipsla voda da zna ljudi kad pitaju gde. Sam kažu polne strelice. Hlad, što je to? Što je to? Oj! Sve mi, oj linije me nešto, ti nešto s njima treba uraditi, ne znam što. Čak gdje nizi svoj rijep, gledaj. Nešto ove tri linije su previše moće da ne uradim ništa s njima. Ne. Loša ideja? Loša ideja. Nije lako biti umetnik. Lik je novi. Stavno King Kong je dobar, ja? Dario crta već 3 sata, Dario je dobro. Imam problem koji svaki umjetnik... Ne može staneš, ono? Ne znaš kada je kraj. I mogu ja ti kažem kada je kraj, sada. Imaš to malo? Da. Bra, šta kažeš, a? Sad je malo više naša slika. Ovo je ti najbolji deo što smo dodali. Najbolji deo mi je ovo. O? Da. Vreno, od toga si se najviše mučio. Ajde, okačimo. Bolje, dobro smo uradili. Nice. Tu nešto malo fali, znaš što oni imali šiljetno, tu se nešto fali. Ne, nije dobro leptir. Nije dobro leptir. To je to, pokvari se sve. Ne. Glavni motivi ovog najboljeg leta ikada će biti da uvek radimo ovo što želimo. Recimo, htjeli smo da imamo bioskop. Bioskop nije radio, onda smo radili sljedeću stvar. Boys! Ajde, spočetit ću. Mislim da ovo leto, najbolje leto ikada svih vremena i zauvek, ima dva motiva. Prvi motiv je da radimo stvari koje stvarno želimo da radimo. Naprimjer, htjeli smo da idemo u bioskop. Bioskop nije radio. Sljedeća stvar koju smo htjeli da radimo je da promenimo u našu sliku koja je tu već ikakva je vremena na našem zidu. A drugi motiv je da radimo stvari koje baš i ne želimo kako bi rasli kao osobe. Ti će biti 2 metra, šta hoći da rasteš? Ti imaš 130 kg, šta hoćeš još da rasteš? Mentalno, ljudi. Kao osobe, kao karakteri. I zato idemo u teretanu. Nadam se ste gledali prošlu epizodu. Mi smo najavili novi serijal Najbolje leta ikada. Jedan list zove Durem 10 zgibova do kraja leta. Nemam Durem nije zgib. Opa! Opa, pa... Bolje sam nego juče. Šta ješ, ovo mora da smršam kilo da mogu da uradim jedan zgib? 40. Realno, aj realno ti pitam. Realno, 10. 10 kilo. To bi trebalo da oduzme 10 kilo od moje kilaže. Opa! Ja ne mogu smršao 20 kilo do kraja leta. Aj, 20 kilo, probaj. Isto. Sad kad imam 100 kila, a iste mišiće, sad ovo do lenzije. Opa! Znači, samo da smršam 30 kila. Aj, meni 10 da se ovo. Ajde, guci. O, je, bravo, brate. Ti imam skoro možda uradiš zgib, brate. Wow, pa je uradio prazno, probaj. Skoči, aj.
Nemaš? Uši, roka ti to. Da, ajde. A gledaj sad ovo. Alexa, play motivational music. Main Guido in Chilato from Spotify. Alexa, play copyright free music. Sorry, I couldn't understand. I may have a few recommendations. Bro, moram da imam para od YouTube-a. Alexa, what's my YouTube CPM? Cardiopulmonary resuscitation. Okay, CPR. Alexa, stop. Zašto je dobro na toaletera tamo? Free voda. 105. Misliš da možeš 105 da ugurniš? Opa! A još jedan, a još jedan. Vidiš, 105 kilo mogu povući. Još jedan. Ne mogu, bre. Sve mogu. A idemo svaku spravu, moraš da uradiš na najteže. U, ovo je teže od tebe. Možda povučeš nešto što je teže od tebe, možeš. A šta stavi 35 kilo? To je puno za triceps. U, da vidim triceps. Nije dobro sakljenje, će mnogo već izgleda. Je, bole? Za koliko ćemo moći da uradi, koliko skipao se? 10. 10. Na, u idealnom svijetu, pravilna ishrana, ja mislim da će moći da uradi 6. Ooooo. A šta misliš o mojoj dijeti? Danas sam pojeo 10 ćevapa, picu, pa neki croissana s čokoladom. Manje priče, više treninga. Šta ti radi za polumaraton? Naš sam program treniranja, prvo mi je da prve nedelje šetam uzbrdo. A ovo je baš uzbrdo, stvari. Ovo je baš delo je uzbrdo, brate, i još se diže. Zašto se diže i dalje? Meni ljudi ostaje samo da vučem. Ja sam se raspao, a radi se samo od pola onoga što sam htio. Ti odmah izlaziš, a? Evo, Sak isto sad i trenira. Evo, ako milion puta smo išli zajedno u teretanu. Šta misliš, koliko će mi trebati vremena da uradim 10 gibova ako budem trenirao redovno? Godinu dana. Godinu dana, brat. Da, nam se ljudi, vam sviđa ovaj daily upload. Ako vam se ne sviđa, žao mi je. Unsubscribe. Šta tu imamo zdravo? Šta tu imamo protein? Tikvice. Tikvice, nije protein. Tunjivina. Imamo neki hleb. Ne smiješ hleba jesti. Šta, nemoj samo tunjivinu, brat. Pa to su carbs, ne smiješ carbs jedeš. Radec. Crvi u krvi, ritam te mrvi, ja ti mislim. Sad ćemo da gledamo Rick i Morty-a, jedemo pizzu i spavamo. Hvala ljudi što ste nas gledali, unsubscribe, sutra, trava.